Pozdrav dragi prijatelji, još jedan lepi sunčan dan u glavnom gradu Požarevca, Beču. Evo ja sam sada izašao sa posla i spreman sam da napravim novi video za sve nas. Hteo bih prvo da vas sve pozdravim, da vam se zahvalim što me pratite, što ste tu da budete prijatelji kanala i što svakim danom ovaj kanal u svakom pogledu sve više napreduje. Danas bih voleo da pričamo o jednoj temi koja je u principu jako bitna, koja se često zaboravlja, a to je kako se snaći u gradu i uglavnom o prevozu uopšte, znači kako to sve ovde funkcioniše. Dakle, voleo bih prvo da naglasim jednu stvar, jako bitno, a to je kada dolazite u Beč, bilo da živite, bilo kod prijatelja, bilo kakva da je ideja u pitanju, molim vas, platite kartu za prevoz i nemojte da se švercujete, jer ako vas uhvate možete da platite mnogo više nego što mislite da ste uštedeli i plus u svemu tome, em što je neprijatna situacija, em što će vam izbiti novac iz džepa. Kartu možete da kupite na automatima, a ako ne znate da je kupite na automatima, na svakoj većoj stanici imate i OBB, to je njihov GSP otprilike, njihovu kancelariju, pa možete tamo da tražite i na engleskom i da pitate šta god vam treba. Iz mog ličnog iskustva mogu da vam kažem, dve moje drugarice u dve različite situacije su platile kazne po 150 evra, jedna zato što nije otkucala kartu jer nije znala treba se otkuca, a druga zato što je mislila da je kupila pravu pa nije. Tako da nemojte uopšte da eksperimentišete oko toga, nego lepo to platite i bit će sve u redu. Što se tiče samog prevoza u Beču, njega uopšte ne treba upoređivati sa Beogradom, niti sa bilo kojom okolinom, zato što je prevoz perfektan, zato što ide na vreme i zato što ste svuda maksimalno povezani gde god idete. Tako da, ja na primjer u Beogradu nisam plaćao kartu, ja sam udarao neki bunt, bio sam nešto tako antiprotivan, a ovde plaćam najnormalnije godišnju kartu koja je najisplativija, ali zato sam i miran i ne moram da razmišljam ni o čemu i svuda sam za 5 minuta tu. Tako da recimo ako vi živite u Braći Jerković, a treba da idete na Košutnjak na posao, u Beču bi vam za to trebalo 20 minuta, dok mu u Beogradu treba sat i po vremena, a o živcima neću ni da govorim koliko vam treba. Tako da to je nešto što bih prvo istakao. Postoji metro koji se zove U-Bahn, postoji tramvaj, postoji autobus. Metro je tu najbitniji, metro tu služi najviše za te neke veće destinacije, dok je tramvaj onako više za razgledanje i imate autobuse koji su tu da pokriju neke kraće relacije. Znači oni nisu tu da nešto, sad vi idete ko 17-icom, 18-icom do ne znam dokle, nego tu je čisto da to poveže te neke lokalne destinacije u kraju. Tako da, to je nešto prvo što bih rekao. Inače, godišnja karta je najisplativija varijanta, znači imate ono dnevnu, sedmičnu, mesečnu, ali ja plaćam godišnju, jer na godišnju vam ispadne otprilike 1 evro dan, što je neka najbolja varijanta za to neko snalaženje. Isto tako, volio bih da vam kažem da, što se tiče Google-a, znači Google Maps je pokrio sve, tako da ja kad sam došao ovde, i kad sam uzeo svoju karticu, a o tome ćemo pričati o telefonima neki drugi put, jednostavno, vi ako ukucate gde treba da idete, tu nema greške, znači sve će biti u minut, sve se zna gde se ide, svi izađete na ovoj stanici, na onoj stanici, pređite ovde, onde, sve je to bez greške. Da ne mislite da ja sad tu nešto preuveličavam, zaista nije tako. Jednostavno, prevoz je daleko bolje od onoga na što smo mi navikli i onda mene moji prijatelji često pitaju, u stvari većinom me svi pitaju kao, ili imaš kola, zato što su kola najbitnije u Beogradu, bez kola ne može se preživi, dok ovde vama kola u gradu uopšte ne trebaju. Ja kola imam, zato što sam Balkanac i moram da imam auto, ali taj auto služi u suštini samo kad hoćemo da idemo negde van grada. Znači ako hoćemo neki izlet da napravimo, ako hoćemo neki shopping, da skoknemo do Češke, zato služi auto. Inače po gradu ja ga uopšte ne palim. Znači auto palim u proseku jednom u 2 nedelje. Svuda idem prevozom ili još važnijim jednim transportnim saobraćajnim sredstvom, a to je bicikla. Znači ja vozim biciklu, imam
električnu biciklu i sa njom idem i danju i noću i zimi i leti svuda gde treba. Inače imate ovde gradske bicikle, one mogu da se iznajme na svakom ćošku, postoji aplikacija koja se skine i posle vam to ispada neka minorna cena, jer ja sam vidio sad su uveli one za decu što možete da vozite decu onim kadicama kao električni bicikle, koštaju 5 evra sat, mislim to je smešno, a da ne pričamo ove obične bicikle, u suštini one su najisplativije i najbolji način prevoza, jer vi imate i ove kao trotinete, one električne, njih voze samo klinci koji žele poginu, mislim, pošto to možeš samo da vidiš decu koja se iživljavaju na time, što verovatno i u Beogradu tako, pretpostavljam. To je znači igračka za tinejdžere, a za normalne ljude je bicikla tu. Biciklističke staze su svuda, ljudi vode malu decu koja voze bicikli isto sa njima, zato što su ljudi u saobraćaju. Naravno, veliki je grad, hteo sam da kažem da su ljudi u saobraćaju uviđajni, to nije sad da su svi baš legende i da je to grad iz snova, jer ovo je ipak grad od 2 miliona stanovnika, ali u suštini su ljudi uviđajni i u suštini ljudi vas propuste i mnogo imaju više obzira prema vama nego što bi to imali u nekom drugom gradu. U kom god delu grada da se nalazite, vidjet ćete ove table na ćoškovima koje ispred imaju svoj broj. Taj broj označava u kom ste okrugu, u kom ste bicirku, dakle mi smo sada u 15. bicirku. Tako da u suštini vi nikad ne možete da se izgubite, uvek ćete znati gde ste. I to je nešto prvo što sam ja primetio kad smo mi ovde došli, jer ja sam došao, živeo sam prvo u Češkoj, to je bio jedan neuspeli eksperiment, pa smo onda supruga i ja išli zajedno iz Češke po Beču da tražimo posao, jer ovde ima više naših ljudi. I iz jedne jako teške situacije ja sam u stvari došao u jednu jako dobru situaciju, jer je nepojmljivo koliko je ovde meni život bolji nego što je tamo bio. I prvo što sam primetio kad sam došao, kad smo mi jurili iz tog kišnog dana, kad smo išli u taj neki restoran da pitam za posao, je bilo koliko nam je bilo lako da se snađemo, iako sam ja bio jako nervozan i bio sam onako sluđen, jer nisam znao šta mi donosi dan, a šta mi donosi noć. Bio sam bez para, jurio sam na taj sastanak i znate već kako to ide kad idete na neki razgovor za posao. I sad ja sam u jednom potpuno nepoznatom gradu, međutim taj grad me je primio tako širokih ruku, tako da bez obzira ako vam neko kaže kao nisu oni kao mi, šta ja znam, to zaista ništa ne znači. Znači ja sam došao na železničku stanicu, baba priča engleski, znači odmah te ljudi upute, nije to sad kao da niko ništa ne zna ili da neće ti kaže. Na sve strane napisano što kažu za pismene piše, vi nemate nikakav problem, telefon u ruke i idete svojim poslom. Ako ste nov u ovom gradu, ako ne znate se snađete, ja mislim da će vam najveću utihu dati što ćete se jako brzo osjećati kao da ste domaći, jer je grad jednostavno tako napravljen. Nisu ljudi nervozni i čim vi krenete da ulazite u neku svoju kolotečinu, kad krenete malo da prepoznajete ulice, već sve postaje jako lako, jer je grad lak za snalaženje. Meni lično, evo ja sad da idem besciljno, onako idem snimam ovaj video, idem nekim ulicama, ali ja uopšte nemam u glavi zaglaviću negde, otiću negde gde ne bih trebao ili šta ću da radim. Ne, jednostavno vi ovde idete kao u jednom Luna parku, je sjajan, fantastičan grad, nemam dovoljno reči da ga nahvalim. I mislim da svako ko govori kako nije kao što je nekad bilo ili ne znam šta već, kako ljudi umeju da budu grubi, mislim da jako greši u proceni, jer ništa nije kao što je nekad bilo, a Beč je ipak i pored svega zadržao tu svoju otmenost i zadržao je taj neki šarm koji uvek imao. I ovde ljudi i dalje vode računa o tome da recimo ako pričate mnogo glasno u ulici da si prekore ako treba, što se meni jako dopada. I jako mi se dopada što ima dosta policije, što policija ume da bude agresivna, jer ja nemam tih problema. Ja radim, ja imam porodicu, ja imam lep život, policija neće prema meni biti agresivna, zna se prema kome hoće. Prema tome, mislim da je ovo sjajan grad, a što se tiče teme koju sam otvorio, znači što se tiče snalaženja, ja vam kažem, lako je za snaći se i pritom imate dosta biciklističkih staza, tačnije grad je 90% u biciklističkim stazama i imate sjajan gradski prevoz, ako želite da idete kolima i to je rešeno i odradit ću tu temu oko automobila posebno, ali možete voziti i auto ako želite, ali ja vam kažem,
čim budete ovde došli, brzo će vam to izaći iz glave. Taj mentalitet će vam izaći iz glave, jer ovde jednostavno auto bukvalno nije potreban. Za sada od mene toliko, nadam se da ste uživali u videu, ako jeste i ako niste, vi stisnite like ipak, zašto da ne, stisnite dugme za subscribe, molim vas recite mi šta vam se sviđa i šta vam se ne sviđa, pa da u sledećim videima to ispravljam. U svakom slučaju od mene je to za sad to. Vidimo se ljudi.